Ćao ekipa, ovde je Vukašin Vujić. Danas ćemo imati predavanje temu opet dizajnera, ovo će biti treći deo, ali ovog puta ćemo koristiti malo i text editor i pokušat ćemo da ubacimo sam kod koji je odrađen u kako se zove, dizajneru, da ubacimo u samo sekund, molim vas. Sratimo nazad. Da, znači, koristit ćemo dizajner, ja ću loadovati već gotov file i kako se zove, taj file koji ćemo loadovati u sam dizajner ćemo da iskoristimo i prekopiramo u, kako se zove, Freenit frontend aplikaciji, da kažemo, frameworka koji je napravio Meka. I to je to. Aj sad ja više ne bih da drobim, onda ćemo mi krenemo da pričamo, krenemo na glavnu situaciju, to jest na rad. Idemo standardno dizajn Maker.js. Ukoliko ste, da bi sad ovo ispratili, potrebno da saslušate prethodna dva predavanja, da sam objašnjava kako se koriste dizajner. Ima na YouTube-u snimci jednog i drugog. Prvo predavanje je baš ono za sam početak, drugo malo brže ide, drugo pravimo blog i blog listu i tu sa blog i blog listu ćemo da ubacimo u dizajner, to jest, oprostite, u Freenit taj, vidjet ćete o tom potom. A sada ću, u suštini, samo da pokrenem dizajnera. Da, postavit ću linkove za dizajnera i eventualno još do neke dodatne stvari koje su potrebne da možete brže bolje da ispratite. Ali ajde da mi krenemo, pa ćemo već vidjeti šta ćemo. Znači, odemo na dizajn, logujemo se. Ovo je standardno, ovo sam će objašnjeno prethodno dva predavanja, tako da sad neću više uzimati vremena da to, tome, ovome pričam. Sad ću samo da loadujem. I to ćemo da loadujemo file lista. Hoću da vam pokažem kako samo izgleda. Znači, loadujemo ovaj blog jedan i otvorit ću još jedan prozor gde ću štini sve to isto uraditi, samo ću loadovati blog listu. I sad nam je ideja da istu prekopiramo u da vidimo da li se radi, radi se, ok. Znači imamo ta dva fajla koje hoćemo da prekopiramo i iskoristimo u Freenitu. Idemo sad dalje, sad sledeće što nam treba jeste treba da otvorimo terminal. Sad ćemo da gde bismo mi to mogli da stavimo, napravimo folder neki da bismo to mogli da smestimo. Na primer gde sam ja to, bože, stavio sad, samo sekund, molim vas. Aj sad, možemo. Ući ću dizajner. I onda ćemo tu da napravimo jedan, kako se zove, folder. Ups, greška. Dir. Kako ćemo da damo naziv folderu? Freenit Projects, recimo. Uđemo u taj, kako se zove, folder. E sad, u njemu kucamo, u suštini možete kucati yarn, možete kucati npm, ja ću kucati npx, na isti fazon kao kada biste
inicijalizovali i pokretali projekat vezano za sam React i kucamo create finit i sad naziv samog projekta koji ćemo nazvati recimo ajde proširimo, bit će vam zgodnije. E tako, project one, pošto sam veoma inspirativan. I enter. Ja se izvinjam. Kaže, command not found create. Ja nešto kucam pogrešno. Ček, to sam pre neki dan, samo sek, sad ćemo da vidimo mi to. Aha, ja se izvinjam, zaboravio sam crticu da stavim. Evo, ako sam bio već vežbač, stavit ćemo project crtica 1 i sad to pokrećemo. Znači, uštini ovo je sam proces instalacija pripremanja ovo što samo projekta. Da vidimo da li se napravi, jeste, e sad ćemo da uđemo u sam projekat, znači ne znam da ste bacili pažnju, CD koristimo za ulaz u foldera, također ukoliko hoćemo da, mislim, čisto malo onako osnovne stvar DevOpsa, moj kolega Krle tome priča, ali eto čisto ja nešto kažem, znači sa CD se ulazi, CD dve tačke i vratimo se jedan folder unazad. Ništa specijalno, eto čisto malo znači, da znate i to. Sad ćemo da nastavimo dalje, znači treba da uđem u sam projekat. Tako, to je to, ušli smo i sada ćemo da odradimo jedan npm start, kao pokrećemo server, u suštini. Kaže React script not found. Zašto sad create React script not found? Ajde probamo mi ovako. Tv.sh. Samo sad čekamo da se ovo učita. Aj sad da vam pričam malo čisto dok se ovo čita. U suštini ideja je, kad budemo sve pokrenuli, ovaj Frenit, on će funkcionisati, bit će formiran na sličan način kao i sam React, a veliki deo koda će već biti ispisan i treba ćemo mi u suštini samo da ubacimo taj mali jedan deo, da ubacimo blog, da napravimo rute za blog i blog listu. Znači ubacimo blog listu, ništa strašno, ovo predavanje bi trebalo da bude relativno kratko.
i bez problema, ali kao što vidite, neko odmah na samom početku je krenuo da pravi probleme. Vidjet ćemo šta je tačno problem. Ali u suštini ovako je dobro, malo nalazi neke probleme povremeno. Čisto da vidimo kako se rešavaju. Kako čitati i ostalo tako da, eto, to je to. Čak sam u suštini i ostavio neke greške u samom blogu i blog listi sa idejom da ukoliko vam se pojave, da znate kako se reši. Mislim, sa to karanje neke očigledne greške koje se mogu desiti i koje se u suštini u dizajneru ne vide, pošto dizajner jednostavno samo predvidi, kako kažem, iskulira te greške, neće previše se bakti s time, to jest ne smeta mu da radi, a ukoliko se taj kod kopira i prebacuje u sam Freenet, onda može doći do problema. Ne problema, mislim, problem neće raditi projekat. Tako da... Jesmo uspjeli? Učitava se, vroće. Nismo što sigurno će praviti, neće praviti, ali mi se nadamo. Pozitivne misli. I treba kupiti novi laptop, to je definitivno. Već sam gledao, to nisam gledao. Ortak Miloš mi je gledao. Neki laptop da kupim, ovo je prespor. Tako da se ja sad vam izvinjam što ovo možda malo čeka. Ali dobro, ovo se snima, tako da ako nećete gledati uživo, možete gledati snimak, a snimak uvijek možete promotati, ubrzati i ostalo. Tako da, da vidimo u terminalu što se dešava, što nam se učitava. Sad ne možemo ništa da radimo dok sam učitava, možda sam ga trebamo pokrenuti na početku, a tek vam pokazivati. Pa mogu bi malo da vam pokažem u suštini blog kako izgleda. E, da napomenu, znači ja ću se sad ostaviti ovaj avatar i u suštini on će raditi sve to, ali ćemo ga mi u jednom momentu kad se budemo povezivali sa backendom izbaciti. E, da vidimo da se učitao. Jes, učitao se. Sad mi nazad na ovo. Znači avatar i ovo što je, dobro, komentar ide s avatarom i slikom, to ćemo izbaciti u jednom momentu zato što to to nije namijenjeno da bude u backendu i zbog toga će nam biti suvišno. Ali za sad sam bio ostavio, kad sam koristio dizajner, čisto da vidite dodatnu stvar koju je trebalo ubaciti. Bukvalno kopirao sam određeni blog koji sam našao na netu i hteo sam da ga iskopiram što je više moguće bilo. E sad, pošto se ovo pokrenulo, ovako izgleda sajt, tu sad treba da ubacimo ovaj blog i blog listu. Ajde sad da nam treba novi prozor u terminalu, znači u štini ovaj server što smo pokrenuli, to se ne dira, to ostavljate, to radi, toko budete prekidali, puce vam ovo što čite aplikacija, a ako baš hoćete da prekinete, CTRL-C. Hoćemo da otvorimo novi prozor, skraćeno, CTRL-SHIFT-T, bar kod mene na Ubuntu. I sada hoću da uđem u taj kod koji sam radio, kucam od code, tačka, i bukvalno on nam otvara naš text editor i baš na tom mjestu u kojem je bila putanja. E, ukratko, ovdje što sad sve vidite ima svašta nešto. Vama će uopšte jedina bitna stvar za trenutno biti ovaj src folder. Tu ubacujemo uopšte kod, tu se uopšte ubacuju skoro identično sa samom Reactom. Ovi ostale stvari nemojte ne gledati, ne znam, node models, gdje su vam paketi, dependency i paketi. Ove dve stvari, iskreno ne znam, nija tačno, to pitajte Meiku. To nećemo diramo za sada. Public je u suštini, stavljaju se HTML-ovi i CSS. Znači, tipiča HTML CSS se tu stavlja. To nas isto sad ne treba i nama u suštini samo src file treba. I sad vidite u src svašta nešto ima. A sad ćemo da odemo i da nađemo usera.
U suštini nama treba da napravimo, kao što postoji user, tako nama treba i za blog. E sad, sada počinje magija. Mogu da vam pokažem kako je napravljeno za usera, mada u suštini mi nećemo ništa, to je ovaj details i list ćemo totalno prekopirati. Index.js nam ostaje isti, on nam je potreba, on se u suštini eksportuje i on se u suštini prikazivati na browseru. On obuhvata details i list, vidite ovde, znači on importuje details i list i zajedno ih eksportuje. Znači to, ovo je ideja kako da dve komponente, dva fajla eksportujemo dalje i styles CSS to je u suštini samo kako se zove CSS. Isto se export default. I to je to. E sad, ajde da se vratimo nazad ovde i sada da imamo, znači, projekat 1. Ja sad hoću da vidimo gde smo tačno, hoću da uđem u src. Bukvalno ne znam da li ste ispratili u potpunosti. Znači, ovo s leve strane imam čitava putanja gde se nalazi taj projekat. Znači, ono se nalazi u Documents, Design, Freenight Project, Freenight Project, Project 1, i sad ja hoću da uđem u src i u okviru njega hoću da napravim, ček, nećemo u okviru njega, ili hoćemo. Hoćemo da uđemo, mislim da proveri, tako znači cd i uđi, izađi, cd pa naziv foldera, uđiš u folder, cd dve tačke, izađi iz foldera, ali se predstavljeno izlistaj mi sve foldere koje postoje. E sad, ja hoću da uđemo u ovaj pages, znači idemo cd pages, ok, ušli smo u folder, uvek gledamo sve da vidimo gde se nalazimo, jer to, evo imamo usera, znači u suštini tu smo, neće me dalje, treba napravimo novi folder, to je mkdir, to je što je make directorium, directorium folder, suštine su detač sinonimi skoro, i tu ćemo da stavimo blog. Tako. E sad da mi vidimo da li se napravio blog, jeste. Vratimo se unazad u naš text editor. Ukoliko vam se desi da vam se ne prikaže ovaj blog, samo treba da refreshujete. I evo ga blog. E sad, najlakši način ćemo ovde da uzmemo i kopiramo sve u blog. Paste. Tako. E sad, ajde da uzmemo da sređujemo ovde stvari. Prvo, ajmo detail, i sad ćemo prvo da odemo, detail će nam biti blog, ovo je jedan običan, ovde odemo na dizajnera, pa na export, i uzmemo bukvalno, kopiramo sve, polako, vucite na dole, da vam slučajno ne ode na ovu stranu s ove strane, tako da samo obratite pažnje na to. Vratimo se ovde, nazad u text editor, na details, preko svega toga što smo imali, samo prekopiramo ovo iz text editora. E, sad će, ovde se odmah pojavljaju greške, i kakve greške. Vidite ovako, ovde neki čudan broj, pa jednako velju. E sad, ukoliko ste slušali moje neka prethodna predavanja, to bi vam već trebalo bude poznato, ali ako niste, evo, odmah ćemo to objasniti, svaki put kada otvorite ovakvu vrednost, kada otvarate props, kliknete ovaj element i sad hoćete da dovedete novu vrednost, kliknete plus, on vam da neke random izabrane karaktere i velju. E sad, vi onda namesto njih stavljate da li određene karakteristike kako hoćete da pomerite levo, pomerite desno, određeni element, date mu boju, ovo, ono i tako dalje. Tako da, u suštini, i to kad se to radi u dizajneru, ali u okviru samog, kako se zove ovde, Freenighta, neće raditi. Tako da bi bilo dobro da vidimo koliko mi njih imamo. Ajde, sad ću tamo da vam pokažem jednu interesantnu stvarčicu za igranje, što možete raditi u, kako se zove, text editor Visual Studio Code.
uzmete i markirate ovaj value, držite CTRL pa D i pritiskate D, znači CTRL držite, D pritiskate i on vam u suštini markira sve iste vrednosti, potpuno ste jednako nazvan. E sad, ajde čekaj, teo sam da vam pokažem još nešto. Ajde da ponovimo postupak samo radi reda, znači markiramo, pa CTRL D, e, ovo sam teo da uhvati. Ovde bukvalno namestnice da stavi, zaokružite oba, to vam govori, hoću da mi u potpunosti nalazi podjednake i da bude da obraćene veličinu slova. Tako da ukoliko bi sad naletao neki value koji je velikim slovom napisao, iskulirao bi ga. Tako da nama treba samo, kako se zove, ovi koji su samo koji su, čekaj, ja se izvinjam sad, samo koji su ovako pod ovim value, vidjet ćete zašto, hoću da izbrišem, a neću da idem da sad brišem svaki pojedinačno, nego hoću da izbrišem sve jedan put. Tako da idemo sa CTRL-D, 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 pritikom CTRL-D, dokle god nas vodi na dole, znači da je nalazi na ovaj moment, kad pritikamo CTRL-D, i kada više ne ide na dole, to znači da smo markirali sve koje smo hteli. I sada kliknemo kursor na desno i polako brišemo. Tako, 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 tako. I sad CTRL save. I to je to. U suštini, eto, to je jedna greška koja vam se može pojavljivati. Treba je ispraviti i mislim, to je jedna greška što vam se može desiti, tako da ispravite lagano i to je to. E sad hoću još nešto da ovde promenim, neće da mi bude page naziv klase, znači opet imam CTRL-D, markiram se isto i nazvat ćemo ga blog, recimo, sačuvamo. To je sačuvao se. A da li je potrebno da vam pričam samo malo vezano za sve ovo? Pa, već sam pričao ranije, ali pričat ću opet. Ovo predstavlja uštini jednu komponentu u Reactu. Klasa komponenta, imamo klasu komponentu, imamo funkcionalnu komponentu. Ove klasa komponente, kako ih možete razlikovati? Pa jednostavno, klasa komponenta ima uvijek ispred sebe klas, a funkcionalna komponenta je definisana kao funkcija i takođe vidjet ćete da, na primer, u klasi imate ovaj render, a u funkcionalnoj komponenti nemate. I sad ovo je uopšte kod, ovo malo izgleda na HTML, ali u suštini nije, to je jedna vrsta JavaScripta koja se zove JSX. Ovo ovako malo zelenim slovom je kad je velikim ispred, to predstavlja u ovom slučaju komponente importovane iz materijala UI-a, vidite ovde, znači importujem avatar, select menu, iz materijala UI core i ceo ovaj file mi eksportujemo dalje na ovaj način. Ok, e sad, ja bi sada preno što budem, osimno sačuvam ovo, preno što idemo dalje, pošto jedin način da provjerimo da li je ovo ispravno stavljeno ili nije, moramo da napravimo novu rutu i da prikažemo to. Da bismo to radili, treba nađemo file koji zove routing ovde, da biste upalili ovo što sam ja sad upalio, idete CTRL-P, vam se pojavljam se gore ova ikonica, i kucate routing, evo ga, uđete u taj file. Ovde se suštini smeštaju komponente i uopšte rute gde treba da ide na koji način. E sada, šta ćemo ovde mi da uradimo? Prvo moramo da importujemo sam blog ovde. Idemo import. Bukvalno vidite kako je sve određeno i ranije, tako ćete još ni vi raditi. Znači, kucamo ovde blog. From. I sad ovde mu bukvalno govorite gde se to nalazi. Vidite kako je user, on kuca pages. Slash i imamo blog. Ovo. Ovo je greškica, greškica.
Ali ajde ovako da ponovimo ovaj čitav postupak. Znači idemo pages. Ah, nije, očekivao sam da... Ah, to sam teo. Teo sam bukvalno, vidite, ja sam kucao pages i imam dao što nije mogućnost šta da birate i možda je ovako bolji način jer smanjujete mogućnost greške. Šta sam ja dužni rekao? Rekao sam u importu iz bloga i samim tim sebi dajem mogućnost da moram da mogu biti da bukvalno idem import details from page blog pa details ili možda na ovaj način pa da, kako se zove, ne moram dva puta importu nego samo jedan put. A ovdje mogu da koristim, sad brate pažnju, bukvalno ćemo da se prilagođavamo ovom users. Možemo čak i da ih prekopiramo čitav red. Ne users, izvinite, user. E sad, nećemo user, nego ćemo mu dati putanju blog. I odredno što nemamo ID, nego ćemo stavimo slug. To je čisto da moram da ubacimo bilo šta. Vidjet ćete o tom potom. I ovdje ćemo da stavimo blog. Tako. E sad. Ja ću sad da odem i da pokrenem da vidimo da li će raditi. Sam se borio da upalim inspektore. Da vidimo šta se dešava. Inspektor se pali. Ja koristim skraćenicu, znači skraćenicu da upalite je CTRL SHIFT I. Sve iz strana pritisnete i vam iskoči i treba vam ovdje u suštini da kliknete na konzol, on prikazuje grešku. Ja vidite da kaže image, već imam neki warning. Image element must have an alter prop. Okej, znači to govori da image element mora da ima alt kao prop. E sad, ako vam je to nepoznato, alt bukvalno jeste alternativa u slučaju da se određena slika pokuša da se učita pa se ne nađe. E to je ušni alt. Tako da, ajde rešimo to odmah prije nego što testiramo. Znači vratimo se, ovo je naš blog koji je malo poduži, ali poduži je prosto zato što je source samo, kako zove, slike ogroman, tako da, ali šta radim, u tom momentu kada smo ubacivali taj avatar i tu sliku, jednostavno ovo je bio jedin način da ubacimo, tako da šta vam je tu je, ali ništa strašno, samo ovaj da iskulirajte. E sad ću vidjeti kako ovo avatar ima moj alt, a ja sam to zaboravio da stavim u imidžu. Što nije drago mi je što sam ostavio ove greške, iz prostog razloga da vam pokažem kad vam se palati neki warningi ili baš greške, da ih se može lako rešiti. Nećemo lepa devojka, nego ćemo da stavimo black man running, sačuvamo. Vratimo se nazad ovdje da vidimo da li će nestati warning. Nestaje, odlično. Ovaj deo, zanemarite, ovo u suštini samo kada malo, ovo 404 puca malo veza, pa zbog toga s netom, ali to... Ha. Dobro. Ako ja sad odem i kažem ovdje, evo ako idemo blog, pa la la la, da vidimo da će nas pustiti. Opala. E. Ekstra. Ovo nam daje neke warninge. Kaže, you have provided an out of range undefined for select component, consider providing a value that matches one of the available options, ddd. Ovo je problem sa kojim nastao je s određenim komponentom kojim sam ja ubacio
select iz material UI-a. Da bismo malo bolje razumeli grešku, mi ćemo da odemo na material UI select da vidimo šta oni od nas očekuju tu i šta sam ja ubacio. Ja kad sam koristio material UI select, ja sam koristio ovaj prvi koji sam naleteo. Uglavnom je to pravilo, znači idemo što jednostavnije. E sad, da vidimo zašto ovo eventualno nije tako. E, mislim da već vidim da je on rekao, vidite, ovdje piše select the value, pa je dao neku vrednost, a ja nisam dao nikakvu vrednost i zato se on buni. Kaže, you have provided an out of range value undefined for the select component. Znači, bukvalno, undefined kad se prosleđuje, to znači da određena variabla ili određena variabla nije uopšte napravljena ili je nije dodeljena određena vrednost. I zbog toga ja mislim da se ono budi. Providing value that matches one of the available options or prazan. E, ajde, ja ću sada odem u taj select i da mi njemu value damo prazno ovako. Mislim da je čak i to bolje nego da vidimo što će se desiti. To je to. Fuo, ekstra, rešili smo. Tako, eto, vidite. Greška po greška. Greška će nam se uvijek pojavljivati. Tako kad se pogreši, kad se desi greška, polako, bez nervoze, samo pogledajte, pročitajte, vidite o čemu se radi, razmislite o tome i probajte rešiti sami. Ukoliko ne možete rešiti sami, ništa strašno, možete bukvalno da kopirate i pastujete tu tekst greške na net. Sigurno niste prvi kome se pojavila takva greška. Pročitajte komentare, opet polako, strpljivo, vidjet ćete, naučit ćete, neko je to već objasnio na Stack Overflow. I samo polako. E, ovo smo sad radili, kao što vidite sve lepo izgleda, puklom kao u dizajneru. E sad, hoćemo da prebacimo ovaj blog. Tako da se sad vraćamo nazad text editor. I sada ćemo da se, ovaj detail nam ne treba. Routing, pa možemo i od ovog routinga da počnemo onda. S obzirom da se blog lista nalazi u istom folderu kao ovaj blog, onda nije potrebno da ga importujemo u ovaj routing, nego možemo samo da nastavimo. Vidite, ovdje je bilo blog.detail, tako da ćemo mi u suštini na skoro sličan fazon odraditi. Naprimjer, možemo staviti blog donja crta list, ne, stavit ćemo samo list, mislim da bi bilo dovoljno. Slug nam ne treba ovdje. Slug smo koristili zato što trenutno nemamo taj ID za taj specifičan blog, ali u nekom momentu će nam trebati, pa za sad nek stoji slug, kasnije ćemo to korigovati i sređivati. Tako, a za list nam ne treba ID, nego nam potrebno samo ovako. I treba nam, nećemo detail, nego ćemo da stavimo, šta smo to rekli, da, pa list. Alice.tačka, ne znam da ste obratili, ne mora se stavljati .js zato što on po Trinity, još te React, po defaultu rezonuje da vi njemu prosleđujete JavaScript file, tako da zbog toga nije potrebno da se prosleđuje. E sad, napravili smo rutu, tako da sad kad bismo otišli na tu rutu, ne bismo dobili, to jest dobili bismo nešto, ali to nešto je ovaj list koji je kao prethodni user, a mi to nećemo, mi hoćemo da nam list bude ovaka. E sad, idemo opet nazad na dizajnera, pa idemo na export. Export, da. Kopiramo, opet napominjem, lagano vucite, jer ako odete previše dole, može da vam prekopira nešto što vam nije potrebno. Kopiramo ovo, vratimo se u text editor, na mesto gdje je list,
idemo select all, znači ctrl a i onda ctrl v. Jako bi vam bilo korisno naučiti te skraćenice, jer postavite brži, efikasniji i ostavljate manje prostora da zaboravite ono što ste hteli da postavite, pošto se to desi, me je dešalo ranije kad sam bio početnik, baš hoću nešto da uradim, pa dok ja dođem do tog momenta, bukvalno, ako sam već bio malo umoran, već zaboravim što sam teo, tako da izbjegnete tu situaciju, možda bi bilo bolje da učite skraćenice. Evo, primjerite, sad ćemo opet imamo page, ja neću da mi se zove page, klasa, ja hoću ctrl, evo, možete ctrl shift, pa na desno markirate ceo reč, pa ctrl d, markirati jedan i drugi i onda backspace da izbrišete i stavit ćemo blog list, recimo, sačuvamo, a čisto proverim da li sam to lepo sredio, jesam. I sada ćemo se vratimo nazad na naš ovaj, kako se zove, Freenet. Sve ok, sve ok. Putanja će nam biti list, ako nisam zaboravio. I ništa. Nisam, čekaj. Kaže not found. Ja tebi ništa ne vjerujem, ja ću opet pucam list. Možda nešto, nisam dobro na putanju. Ajde vidimo putanju. Putanja je dobra. Moguće da je ovaj ko se zove, da se ovaj zapucao. Ajde da ga stopiramo i pokrenemo iz početka. Terminalo se došlo do greške. Dešava se tako, nekad se desi da bukvalno kako se zabirajte, radite i da jednostavno da se server ne pokreće ponovno kako sačuvate određeni fajlovi i što ti to se lako rešava, samo prekinete rad samog servera sa ctrl-c i pokrenete ga opet i ne bi trebalo bude problema, mada mislim možda ste nešto pogrešno napisali ili već šta, ali da mi vidimo da li je ovdje bio problem. E sad vidjet ćete, ovdje u blog listu sam isto ostavio nekih grešaka sa idejom opet da malo rešavamo. Trenutak istine. Hoće li se pokrenuti, se neće pokrenuti. Ajde, isključim ovaj. Definitivno moram kupiti novi laptop. Ovaj jadnik se baš pati. Napravimo opet, znači list. Interesantno. Zašto sad neće? Polako, sad ćemo mi tu da vidimo. Ovaj, kako se zove? Veoma interesantno. Zašto ovo? Ovaj detail je te, a ovaj neće. Hmm.
možda ja nešto. Ajde, jedna razlika što je ovdje bio ovaj slag, a ovdje nije. A ako ja stavim ovdje sad slag, da li će mi sad teti? Ovo je čisto, to nije najbolje rješenje, ali možemo da radimo na nešto. Nešto. Ne, dalje neće. Jako interesantno. Da vidimo možda nam konzoli nešto kaže. Page not found. 404. Tu imam konektor s internetom. Interneta ima. Ako bi ja sad otišao na primjer na YouTube i tu pokrenuo ovog YouTube, mi se pokreće. Malo sporije, ali se pokreće. Grammarly does more than catch errors. Jako interesantno, stvarno mi nije jasno zašto ovo baš neće da radi. Ali, to je programiranje. Ja se jako izvinjavam, ja sam u pogrešnom folderu vršio promjenu, jer tako, sad ćemo da vidimo, jest, Mejka će me ubiti, ali dobro. Ja sam trebao u blogu, a ne u ovdje, ali ne brinite se, ne brinite se, Mejko, sve je pod kontrolom, baš sam kao, evo, sređujemo, sačuvano je kako treba, ništa ne menjamo, a bukvalno, pošto su user i blog identični, sam tih fajlova, ja sam u pogrešnom folderu fajl to sređivao, nebitno, i sad se vam buni, da ne brinite se, Project slash print, sve će biti u redu. I sad trčimo u listu i prekopiramo, pastujemo da vidimo da li ćemo sad imati neku greškicu, sigurno, ali refreshujemo. Wow, dobro, šta kaže? Parse in the direct has already been declared. Da vidimo šta se... Kom to file uopšte? Pa jedino ili u ovom... Ili u blogu, ili u user. Ajde, odem u user. Moguće... Da. Dva put sam odradio, ovo mi ne treba. Aj sad. To je pisalo, sad nisam sigurno da iskomentarišem lepo. Jednostavno dva put je importovano, tako da zbog toga se bunio. Dva put je importovano React. Znači on je bukvalno pročitao, on je pročitao sve ako sve je bilo ok. I onda došao do ovo ovdje 16. reda i vidio da se opet importuje React i tu je vama stavio, tu je vama našao grešku i pukao je i rekao je kao reši taj problem. Tako da ako da se izbrisao taj red import React, on bi rekao opet ovaj input user je dva put importovana, reguliši. Da se mi vratimo nazad na blog, ali eto dešavam se tako, vidite, greške i na kraju bude nešto. Da se mi sad vratimo na routing, hoću to da sve, znači neću da mi bude slag, samo list, sačuvamo, ok, vratimo se nazad na našu aplikaciju, idemo opet ovdje gore slash list, URL pucam gore i, yes, uspeli smo, imamo mali milion grešaka, ali smo uspeli.
Idemo dalje, greška po grešku. E, da vidimo šta kaže. Idemo red. Kaže, React does not recognize the text align from DOM element. If you intentionally want to appear in DOM as a custom attribute spell, it lowercase text element. If you accidentally pass it from parent component. Dobro, on u suštini, šta se desilo? On je naletno taj text align i kao, ne sviđamo se, ne odgovaramo. I sve što je malo čudno, kao zašto? Mislim, text align je, tako se piše u Reactu. Dobro napisano. U Reactu i ove suštini to svoj stilizovanje koje ima dve reči se spajaju i drugo camel case, ajde ako ukratko. Bukvalno spoja se dve reči i da se veliko slovo druga reč koja se, to jest reč koja se na dodaje. Ajde, ako mi sad, ok, to ukratko sam objasnio, ajde sad se vratimo nazad u text editor da vidimo šta je sad tu greška. Idemo u okviru blog, u okviru liste. E sad vidite, ovo brown, veliko, to su sve, kako se zove, putanje do određenih slika. Tako da, to zanemarite. Idemo ovako. Odemo ovde, prosim imam jako velika količina farao, sad da ne bi sad scrollovao i tražio taj text lajma da je on tu ispred nas. Evo ga ovde, u suštini, ali radi vežbe. E, da zaboravio sam, čekaj. Evo ovako, idemo text align i sad, evo ovdje sam vidio u suštini grešku, imamo duplirano pisanje text aligna i ovaj ovde desni deo je u suštini pisanje inline stilizovanja, gde moramo, kucamo style, pa jednako dve vitečete zagrade, to ništa nije specijalno, nije neki specijalni javascript deo, nego jednostavno svaki put kada hoćemo da ubacimo style, da ubacimo neki javascript, koristimo po jednu vitečestu zagradu. Znači sada da ubacimo neku variablu koja ovdje, da ovdje piše const, la la la, i ako hoćemo da ga ubacimo ovdje, mi bi samo pisali la la la, u okviru jednog para vitičaste zagrade. Ove dve vitičaste zagrade, zašto dve, ova druga u suštini predstavlja objekat u javascriptu. Tako da mi u suštini u style, u mesto gde bi ubacivali generalno javascript variablu ili već nešto za javascript, mi ubacujemo kompletan objekat bez naziva, nego samo njegovu vrednost. Zato imamo dve vitičaste zagrade. Ovo ovde s desne strane je predstavlja grešku, ovo što ne može ovako da se piše, tako da ćemo mi to da izbrišemo i sačuvamo. Aj sad da vidimo da li smo pobedili ovde aplikaciju. Nemamo još ovaj grešaka, ali nemamo onu malo pre, tako da to znači da smo rešili. Idemo dalje. Kaže, file prop type invalid prop gutterbottom. Gutterbottom to se koristi u okviru TypeScripta. I kaže, gutterbottom of type string supply to typography. Aha, znači u typografiju nešto. Expected boolean. Dobro, ajde da mi vidimo šta je sad to. Idemo opet, vratimo se nazvu Visual Studio Code. ctrl find, nam se otvorilo malo prozorče, stavimo ne text style, nego ćemo ovaj ovde da kopiramo. E, imamo 12 komada, i u suštini kao, on očekuje boolean, pa mi mu dajemo boolean, kao ne razumem šta je problem. I u suštini, kad sam ja prvi put pregledao, kao, stvarno ne razumem šta je. Zašto se on buni, ali ajde, pošto je to se koriste iz Material UI-a, mi odemo u Material UI, i ovdje stavimo typography, da mi vidimo kako su oni to napisali tamo. I u suštini vidjet ćete malu greškicu, typography, ajde
Idemo u card content, to je možda bolje. Znači idemo material UI card content, ne, to. Odemo card component material UI. Ovo je delom što ne treba sad trenutno, pošto ako biste pogledali React projekat kako da importujete. Pa desi, ajde demos što sad preskačemo. Mislim, ovo bi bilo objašnjenje i još ti demos vam predstavlja baš živi primjeri. Ajde uđemo ovdje jedan. Ovdje će biti jedan typograf. Evo ga, evo ga. E sad, obratite pažnje, ovdje Gutterbottom je stavljen sam i nije mu dodata vrednost jednaka true. E sad, u dizajneru, kad smo to ovdje koristili, mi morali smo da mu damo, kako se zove, da bude dvotačka true, jer jednostavno dizajner ne funkcioniše tako da mu date određenu karakteristiku, a da mu ne date određenu value ovdje. I morate mu date nešto. I onda u suštini, pošto Make to generalno se setio, pa je napravio kao boolean, pošto kada u Material UI, ako dodate samo jednu vrednost i ne dodate mu, mislim, ovo je po defaultu jednako true, to je onaj string i false varijanta i gdje je gdje JavaScript automatski konvertuje određenu vrijednost u boolean ukoliko zatreba i one mogu biti true ili false. False su vrijednosti null, undefined, prazan string, nula kao broj, null ono ispisano rečima, nula, l, i šta još on tretira kao false i naravno false u booleanu. Sve os i broj, da, i minus 1, i minus 1, i možda još nešto ima, ali bukvalno svega tako par stvari tretira kao false i sve ostalo će biti true, tako da, na primjer, koliko vi otvorite, na primjer, imate if uslov, pa stavite pero kao string, on će tretirati to kao true i izvršit će taj uslov. Tako da, zato, bukvalno u dizajneru smo morali stavimo true, ali u samom Reactu to ne možemo da koristimo tako, pa moramo da ga rešimo. E sad, znači, moramo samo pomenuti da probamo tako, znači Gutterbottom ima i 12 komada. E, sad ćemo opet da koristimo ono sa slovo D, da ne bi morali sad svaki ponosob da prepravljamo. Znači markiramo Gutterbottom, ovo ćemo da ugasimo. Ovo bilo samo da nađem, da vidim gdje se nalazi, sad kad smo ga našli, sad više nije potrebno. Markiramo dvoklik, ili eto da vam pokažem isto jedan lep način kako da markirate reč na brzinu. Dođete na početak reči, držite CTRL, SHIFT i desno. I vi markirate vama cijelu reč. I u suštini, kada se malo skontate, ubrzate, vam može značiti mnogo. Dobijete mnogo na brzini. Tako da, aj sad hoću da markiram sve Gutterbottom. Idem CTRL pa stiskam D. Dokle god se meni ekran, da kažem, pomera, to je ok, znači da nalazi nove. Kad dođem u situaciju da se više ništa ne dešava, sad pritiskam CTRL D, CTRL D. I to znači da je on našao sve. Tako da sad samo pomerimo kursor na desno, tj. Pritisnemo strelicu na desno i idemo sa shift, držimo shift i polako ovdje ćemo da pomeramo i samo izbrišemo. Obratite pažnju, vidite ovaj drugi red gdje piše true je do, kako se zove, tih troglasnih zagrada, zato treba polako da ovo odradite jer možete da vam se desi da vam ode preko tog većeg i da izbrišite nešto što ne treba, tako da sam backspace, sačuvate, ok, ne prijavljam neku grešku, vidimo ovdje s desne strane, čekaj, ja se izvinjam,
Ove s desne strane nema ni crvene, onako, kako kažem, linijice, što znači da je ok. I da, ovaj, kad završite sa ctrl d, escape. Escape, da vam ne ostane svuda upaljen. Pošto ako vi se krenete kucati, ne dođe na 12 mjesta, ukucate to isto, to što ste ukucali. Vratimo se na ovaj frinit, opa, rešen je još jedan problem, idemo dalje, ovo je posljednji, za kraj i onda čas. Da vidimo. Kaže, fail prop type invalid prop variant of value p supply to forward typography, expected one of h1, h2, h3, h4, h5, i svašta nešto, i sve kao, šta? Ajde da vidimo šta je to, opet typography, vidite, typography neće da nas pusti. I to, evo, ovdje ne moramo da idemo daleko, vidimo varijante jednako p, i sad vidite, on h6 tretira kao ok, a p ne, sašto neće, a vidite, čim uštini malo i markiram iz varijanta, on vam prikaže mogućnosti koje možete da koriste, tako da ja sad jedan pokažem to na Material UI-u, aj pa kada ću vam ja ipak na Material UI-u za svaki slučaj, mislim, ovo je već učite, znači idemo opet, otvaramo tab, Material UI Typography, čisto da vidite i malo kako funkcioniše traženje rješenja za određenu grešku. Odemo na Typography i sada vi scrollujete dole i vidite ovdje svašta nešto. Ovdje pogledajte source, otvorite, vidite, i sad on u štini ovdje pokazuje sve moguće varijante koje možete koristiti. Tako da vidite, ovdje u štini nema slova p kao za paragraf, nego svašta nešto, ali nema p. Tako da ok, prilagođujemo situaciju. Hajde iskoristimo ovaj body 2 i sad ćemo opet da se ovdje igramo. Pošto sam ja već našao, ovdje ako markiramo p sa poznacima navoda i idemo sa ctrl-d, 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 ctrl-d i ok, to znači da je markiran svuda, da je nađen svuda i sad ćemo, bukvalno, svaki put ako radite, kliknete stranicu levo, stranicu desno, svaki slučaj da vam se osvesti, kako kažem. I kopirate ovaj body 2, sačuvate, pritisnete escape da vam se skloni taj ctrl-d, pogledajte da li ovdje ima grešaka, nema, ok, da vidimo šta kaže u konzoli, tada, konzola radi isto, tako da yes, uspeli smo. Dragi moji, to bi trebalo bude to, ja sam, ovo predavanje je bilo onako na neki način dosta lako, nismo nešto dodatno sad previše išli, zašto? Zato što će sljedeće predavanje biti malo teže, bit će povezivanje, radit ćemo sa storom, tome ćemo kasnije pričati. Tako da, ja bih teo sad da vas pozdravim, a vi ako imate pitanje, slobodno postavite, ja ću se truditi da vam odgovorim prvom prilikom. Pozdrav, ekipa.